Ovde smo upoznali brojne istraživače koji ne samo na institutu, već i na njihovom oglednom polju u Kaću i širom naše zemlje pomažu da se očuvaju autohtone vrste drveća, da se unapredi sistem zaštite u posebno nacionalnim parkovima širom Srbije, ali i u saradnji sa privredom razvijaju inovativni procesi koji znače mnogo za pojedina privredna preduzeća. Neposredan povod mog dolaska je bio taj da smo praktično pustili u funkciju dve solarne elektrane kapaciteta 30 i 15 kilovat časova koje su od petka ovde u funkciji, koje će značiti uštedu za sam institut, a istovremeno je ovo prilika da najavim da će pokrajinska vlada od naredne godine investirati u praktičnu izgradnju solarnih elektrana na većini objekata u sklopu univerziteta u Novom Sadu, na većini fakulteta. I to praktično znači da ćemo u naredne 2 do 3 godine gotovo sve objekte imati u sistemu snabdevanja električnom energijom sa solarnim elektranama, koje će imati dovoljan kapacitet da podmire najelementarniju potrošnju, smanje troškove u okviru univerziteta. I sledeći primer Instituta za nizinsko šumarstvo i zaštitu životne sredine omoguće i jednu vrstu ekološki prihvatljivijeg i jeftinijeg načina korišćenja energije. Energija je zapravo pitanje svih pitanja u narednim godinama. Siguran sam da ste obavešteni da smo mi potpisali ugovori sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i da ćemo više od 20 miliona evra uz značajnu donaciju vrednu 2 miliona evra investirati u oblast koja će omogućiti da u oblast zapravo štednje energije, koja će omogućiti da u više od 80 javnih objekata na teritoriji Vojvodine instaliramo sve one uređaje i tehnički modernizujemo sisteme grejanja i na taj način uštedimo velika finansijska sredstva. Ovo je primer kako to može da se uradi i verujem da će moj drugi motivisati da ovim primerom krenu narednih godina.